Divlje deponije problem su skoro svake naseljene sredine. Ovakva mesta izvor su zaraznih bolesti koje prenose ptice i glodari. Kako bi se neželjene posledice izbjegle, lokalna samouprava opštine Šid inicirala je očišćenje divljih deponija koje se nalaze u blizini Erdevika. Problem divljih deponija je prisutna svuda. Lokalna samouprava je inicirala čišćenje ove deponije iz tog razloga što je lokalna samouprava osnovala javna komunalna preduzeća Standard da sakuplja otpad i odvozi ga u Šid na deponiju gde se on lagiruje na pravilan način. Ja apelujem na građane sve meštane mesne zajednice Erdevik da ovo ne čine, da sav svoj otpad koji imaju iznose onim danom kada je po rasporedu za njihovu ulicu, da iznesu svu kućinu tog otpada. Naši radnici će taj otpad sakupiti i odvesti na deponiju Šid. U neposrednoj blizini Erdevika nikle su tri divlje deponije. Ovom prilikom predsednik Saveta mesne zajednice Erdevik pozvao je meštane da budu odgovorni i savesni. Mi ćemo uz pomoć Standarda javnog preduzeća očistiti sve tri deponije i molim građane da koriste usluge javnog preduzeća Standard, da ne iznose smeće na deponije ako baš moraju. To je u izuzetnim slučajevima da idu u dubinu skroz. Ako idu u dubinu skroz, onda ćemo morati čistiti jednom godišnje, ovako čistimo 3-4 puta. Ovo je jako velik problem za meštane sela Erdevik i za sva ostala sela, pogotovo dole gde imamo deponiju, gde su uglavnom životinje, gde preti zaraza. Moramo da shvatimo da ovim ugrožavamo ne samo sebe, nego i našu decu koja su najvažnija, koja su naša budućnost. Znači moramo pre svega poraditi na naše svesti. Podsećamo da nepropisno odlaganje otpada predstavlja ozbiljnu opasnost za ljude i životnu sredinu. Deponija će biti očišćena već narednih dana, a za nesavesne meštane biće predviđene sankcije.